Jesteś to sam z nim. No, no, no. Tak, ja, sam myślę, że będziemy dominować teraz. Smotałem, bo... Neki dan si bio odvratan. Više nego da mrzi od tad, ej. A ništa ti ništa, može da mi ne gleda, ne rekao mi da sam ovo. Ništa slago. Ti nije slago. Ja. Ko ne?